Gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program RTS-a. Svanulo je oblačno, ali prijatno jutro u Srbiji. Jedino je pretežno vedro na severu zemlje. Temperature se kreću od 12 na Kopaoniku do 20 u Velikom Gradištu i Ćupriji. U Beogradu je izmereno 19 stepeni. I posle svih onih vrućina i tropskih temperatura dočekali smo ovog vikenda kišu i pad temperature, tako da smo se bar naspavali prošle noći. Jako nevreme sa velikom količinom padavina, vetrom i gradom juče posle podne zahvatilo delove Beograda, Pomoravlje, Šuma. Poslednji julski dan je jedan od udarnih vikenda kada je reč o gužvama i broju vozila na našim putevima. U toku ove letnje turističke sezone obaraju se rekordi broja vozila koji prolaze kroz granične prelaze. Jedan od najprometnijih putnih pravaca u zemlji je Koridor 10. Proveravamo kako je trenutno i naši reporteri su na nadvožnjacima odakle imaju najbolji pogled na autoput koji povezuje sever i jug zemlje. Tanja Zindović i Danica Miric su sa nama ovog jutra. Tanja je na nadvožnjacima na Novom Beogradu i pitamo je kako odatle izgleda pogled na autoput i da li je pojačan saobraćaj. Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro, idealni uslovi za... Hvala Tanja na svim informacijama i na tom osmehu. A kako je na autoputu kod Vranja i kako je... Hvala Tanja na svim informacijama i na tom osmehu. A kako je na autoputu kod Vranja i kako je trenutno na graničnom prelazu sa Severnom Makedonijom, pošto je mnogo naših ljudi koji putuju u Grčku na more, a veliki broj je i onih koji se vraćaju kući. Pitamo našu Danicu. Danice, dobro jutro i tebi. Dobro jutro, Goco. Evo mi se... Tako je, Danice. Hvala ti mnogo na svim ovim informacijama. Hvala i Tanji. Znamo koliko su nam važne informacije u vezi sa saobraćajem, pogotovo sada u letnjim mesecima kada su gužve velike. A svi smo sa nestrpljenjem čekali ovaj vikend, kišu i pad temperature. I stiglo je to zahlađenje, znatno je prijatnije vreme napolju. Nekako smo se uželeli kiše. Dobro jutro, Jovana, i tebi. Zvuči nemoguće, ali svi smo se uželeli kiše. Ne samo ratari. Tako je, dobro jutro, Goco. Tako je, izgleda da nam je svima prijalo ovo što se juče desilo, odnosno kiša, barem to osveženje koje je kiša donela, ali tako će ostati i danas u nekim krajevima naše zemlje, u drugim krajevima naše zemlje sunčano, ali temperatura više nego prijatna. Prijatna, divna, izvoli. Hvala. Trenutno letnje vremenske prilike sa više sunca, ali temperatura ostaje oko 30-32 stepena. Neće biti, nisu najavljene zapravo one vrućine kao prošle nedelje za ove prve dane avgusta. Ovo su dani za uživanje, vidim ja. Hvala tebi, Jovana, najlepše na ovim informacijama. Vidimo se još tokom emisije. Vidimo se. A slike gužve koje stižu sa graničnih prelaza nastavit će se i danas. Proveravamo kako je ove nedelje, 31. jula, i slikom uživo idemo na granične prelaze. Zabeležen je oko 1 sat i 10 minuta na području Sisačko-Moslovačke županije. Epicentar je bio 10 km od Siska na dubini od 8 km, a hrvatski mediji javljaju da se osetio u Zagrebu, ali i u susednoj Bosni i Hercegovini. Vreme za vesti u 6:30. Posle svih onih vrelih letnjih dana, napokon je stigla kiša i znatno hladnije vreme. Jutro spada kiša na području Leskovca. Bar smo se i naspavali. A kako će biti danas, pitamo našu Jovanu. Jovana, samo u Leskovcu pada kiša, ali tako? Tako je. Trenutno da slaba kiša pada u Leskovcu, a na jugu zemlji ima nešto više oblaka i na istoku u odnosu na sever i centralne predele. Temperatura će biti niža za 7 do 10 stepeni. Tako je, tako je. Danas je dosta svežije i to je glavna karakteristika vremena, kao i vetar. Dakle, danas sve žive vetrovito tokom čitavog dana. Da čujemo detalje. Hvala. Trenutno, kao što smo rekli, na severu je vedro, u ostalim krajevima intimno, a onda od utorka i srede sve toplije i ponovo ćemo moći na bazen i moći ćemo konačno da odložimo kišobrane od utorka. Ja bih rekla i naspavati danas. Tako, i danas i sutra biće odlično za spavanje. Za popodnevnu dremku, naravno, uz RTS. Hvala ti mnogo. Na području Pešterske visoravni i selima u okolini Prijepolja angažovana je vojska.
Sutra, 1. avgusta, sa Ade Ciganlije startuje nova emisija RTS-a Leto u Srbiji. Ići će uživo sa Beogradskog mora i trajaće 2 sata. Neka more bude tamo gde smo mi, je moto emisije i poziv na druženje svakog radnog dana od 13 do 15 časova. Obećali su nam da ćete videti najlepše srpske turističke centre, ići ćemo na rafting, splavarenja, zavirit ćemo u neke pećine, dragulje seoskog turizma, možda čak i neka mistična mesta u Srbiji. Uživaćemo u kuvanju, u kotlića, na obalama reka. Urednici i voditelji te prve emisije su Kristina Radenković i Stefan Popović. Drage kolege, do pripreme gotove. Da li ste spremni za prvu emisiju? Spremni i veoma uzbuđeni, moram priznati. Delimo naš studio, pravimo otvoreni studio na jednoj divnoj lokaciji na Adi Ciganliji. U pitanju je Aqua Ski. Ja sam sigurna da će biti veoma gledano i interesantno. Kako je... Tu su razni gosti. Mi upravo imamo još neke pripreme danas, samo da to sve završimo lepo. Ali dolaze gosti kao što su Dunja Jo, kao što su Sara Jo, muzički. Ali to mora nešto da ostane tu za sutra, da bi ljudi to videli uživo. Ali stvarno jedna lepa emisija i... jedna lepa prilika da ponovo radimo Kristina i ja zajedno i da otvorimo ovu emisiju i da ljudi budu nasmijani i spremni za ovo vrelo leto tokom avgusta. Rešili smo da u avgustu izađemo iz studija. Svi naši novinari i voditelji će se potruditi da vam Ade Ciganlije olakšaju, ulepšaju ovo vrelo leto u Srbiji, rekla je naša Olivera Kovačević, glavna i odgovorna urednica zabavnog programa. Da li će biti uključeni u emisiju i dopisnici? Naravno, dopisnici su važan deo naše televizije, tako da mi već u prvoj emisiji, baš Danica će nas voditi u Vranje, da vidimo kako... Mi ćemo isto imati kao priliku kao voditelji da izlazimo iz studija i da ne bude samo da je to što se dešava tamo da bude na tom splavu, već i mi ide tako je da. Tako da će se i provozati nekoliko puta tokom emisije i sigurna sam da će kao i uvek zabaviti naše glede. Da, evo, rekla si da je to emisija koja će rasklati iznenađenja, takmičenja, konekcije sa ljudima, naravno, razgovora. Naravno da će biti, svi, ne znam, gotovo, možda tebe pozovemo isto da nam malo pomogneš. Pa, prvi Dragana dan smo nas dvoje, drugi dan Toković, naša divina Sandra Toković i... Ne znam, ne mogu sve da popamtim, stvarno se menjaju parovi. Evo, mogu reći da jedva čekam. Da... Ja jedva čekam. I držim pesnice ovako hvala i sve snage. Mnogo, mada verujem da možda i nije potrebno, znam koliko ste svi profesionalni. Uvek je potrebno, uvek je potrebno. Imamo mi uvek... Tiru i Stefana, nama ostaje da vam poželimo mnogo sreće, naravno, i da vas pozovemo da... budete naši gosti, možda da saberemo utiske kada možda, bude ih naravno vidimo se onda 26. augusta, pa onda... Ostanite uz RTS. Brzo se vraćamo.